Opet je potpadlo. Ko eto bi malo kiše, a evo me u Kotorsku, ljudine. A vidim da je go neke grane slomilo. Dušu u Kotorsko došli ovi majster radi grijanje ovom rođaku. Ajde se malo vratim u Avliju. Vidim šta je ovo, ljudi moji, ovo previše, vidi, pucaju grane, gledaju. Vidi, ljudi, gledaj. Ajde, dobro, ovo je neka divljaka, komađarca nešto. Ali vidi, grane pucaju, gledaj ovo. Šta je, nije ovo? Gledaj ovo. Nije još zrelo. Nema gazdi! Nema gazdi! Šta je bilo gazda? Nema gazde, umru! Ne, a umro je gazda, nije više gazda ovdje. Znaš, nije ovdje gazda više. Ne živi gazda više ovdje. Ne živi gazda ovdje više. Ja ocelio, ocelio. Šta je s ovim šivama, ljudno? Vidiš šta je posavijalo granje? Tobe, arak. Evo i kruška, vidi ovo. Vidi ovo, ljudno. Gleda ovo, sad treba neke podupirače nalaziti. Hoće grane da pucaju, gledaj ovo, ljudno. Kruška. Vidi ovo kruška. Vidi ovo. Kad rodi, prirodi. Preteško. Vidi. Vidi grana, sve se prisavijalo, hoće da popuca. A šta je ovo, višnja? Dobro, to ne, ništa. Bilo je. Jabuka, ajde, nije toliko strašno. Ali kruške i šljive što su rodile, gledaj ovo. Gledaj ovo, ne može grana da izdrži, gledaj. Ne može grana da izdrži. Ovo je višnja, ovo je kruška. A viš na ovoj krušci nema ništa. Pokoja. Ovo je šljiva isto pokoja, ali gledaj ovo. Gledaj ovo, ljudno. Gledaj ovo, ljudno. Grane se motaju. Bili smo mi tu prije nekoliko dana, žena nabrala 3,5 kante od i pola. Evo, trebamo doći opet. Pogledaj ono, tam pukla grana. Ovo je tresla najviše. Nekako su bile najzreliji. Šteta. Šteta, čoče. Dobro, ovu granu, za ovu granu znam, ona je pukla i prošli put. Evo viš, nije još ni uzrelo, ali džabe je puklo. Vidi ovo što je puklo. Gledaj ovo. Gledaj ovo, ljudno. Gledaj. Znači, koliko je rodilo da je voliki stup upao, gledaj ovo. Puklo. Hej. A nije, pogledaj. Nije ni zrelo, gledaj. Ta sorta neka modifikovana. Neka je sorta modifikovana. Grane pucaju koliko je to rodilo. Ne mogu da izdrže toliku težinu. Evo vam druga vrsta šljiva. I tačno se vidi da su zelene. Pogledaj ovo, zelene. Znači nisu nikako ista vrsta kova. I šta sad čovjek da radi? Šta da radiš? Evo. Viš, nije to još. Nije to još zrelo, ali grane, evo, će da pokida sve. Jedan, dva. A ono je manja grana. A vidi ovo koliko je stup upao. Gledaj ovo.
Pogledaj ovo ljudno. Pogledaj ljudno ovo koliko je stub odvalo, jer je prevelik teret. A ne možeš je trgat, vidiš, ne možeš je trgat, nije zrela, vidiš. Vidiš, tvrdo. Tvrdo, ne možeš je trgat. Vidiš šta uradi. Ništa, snimam video, nemam interneta. Što sam imao, istekao mi internet danas, 7 dana, 4 gige, 4 marke. Ostalo je možda još giga i... Nije giga, možda ostalo malo više od pol gige i... I eto, isteklo vrijeme. Ništa, to bilo to. Odo u Klokotnicu. Žena mi nije baš dobro, pa je nisam poveo danas. Trebala je kao da trga malo ove šljive, ali nije baš dobro i nisam se htio da vodim. Ja sam morao doći zbog ti majstora. Uglavnom, evo, u Kotorsku sam. Ujutro je bilo svježe, ali evo sad ponovo je upržlo. Ponovo je upržlo. A koliki je stup pukao, šteta. Ne, od više košenja trave, možda još jednom u vrglavi. Gotovo je, ne raste više trava. Totalno je usporila. Biće i grožje, gledaj. Mada nisam zadovoljan svojim grožjem, ne paše mu baš na sunčanoj strani. Malo ga prži ovdje. Od ovu štalu prži ga, sunčana strana. Tu mu ne paše grožje, traži i sunčanu stranu, ali i onu zapadnu stranu. Šta je ovo? Nikla bundava sama. Baš Čičinog danas Sretovićem trava, imamo džubrinci, to nešto, neke piljotine, šta je. Otkle bundava? Je li ovo bundava? Šta je ovo? Nemam pojma. Uf, što ne mogu više ove vrućine. A valja nam izdržati još jedno 15-20 dana i popustit će. Popušću za jedno 15-20 dana. A vi ova, jako je neka divljaka. I ona je nešto se prisavijala. Ne znam ko je. Ona će upasti, on će odvući brda. Eno, ovdje jabuka se nagijela, vjetar je nagijel. Ima neki komad fosni i našu vodu prvo, ali da Bog da da ostane. Kako sam ovdje orah, taj što nije rađao, borio, nekako sad vjetar udara vam na ove druge očke. Ovo treba da otpadne, da spadne samo, ali ne drži se još. Ništa ljudne, odo vruće mi je. Pritisak mi se nešto podigo, zveči mi ušma, ništa, to bilo to. Malo da snimim. Vjerovatno ću sutra opet vam. Jer ne vjerujem da će ovi završiti ovo grijanje za dan. Tako da... Vidimo se u nekom drugom videu.